U kancelariji mesne zajednice Izvor u toku prepodneva je asistentkinja savetodavka Branka Dragosavac delila bonove za dizel gorivo koje je uredbom vlade Srbije regresirano za nosioce aktivnih registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, tako da će njih litar goriva koštati 65 dinara. Evo nema gužve, svi će dobiti svoje bonove na vreme. Danas će biti podeljeno za 30 nosilaca registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Radili smo i ovog vikenda i prošlog vikenda, tako da primamo zahteve i delimo bonove onima koji su ranije podneli zahteve. Koordinatorka za poljoprivredu Marina Vasić, koja akciju podele bonova vodi na teritoriji celog Pomoravlja, zadovoljna je njenim tokom i rezultatima. Broj rešenja po gradovima zavisi od broja predatih zahteva u prethodnom periodu. Asistenti savetodavci na terenu znači vrše raspodelu bonova poljoprivrednim proizvođačima prema raspoloživim površinama. Tako da to za sad protiče sve u najboljem redu. Marina Vasi savjetuje poljoprivrednicima da što pre preuzmu gorivo i objašnjava zašto je to preuzimanje moguće samo do 15. aprila. Moj apel je poljoprivrednicima da prilikom preuzimanja znači bonova odu na pumpu i realizuju te bonove da bi izbegli gužve, jer je rok za nabavku ovakvog dizela 15. april. Prema svim proračunima, znači do 15. aprila trebalo bi da se završi prolećna setva. Znači ovo je pre svega namenjeno kao pomoć poljoprivrednicima da bi mogli na vreme da zaseju svoje površine. Otuda je rok 15. april. Milomir Stanikeć ima oko 10 hektara zemlje na kojoj gaji pšenicu, kukuruz, ima i šume i livade. Kaže da mu regresiranje goriva pomaže, mada mu nije lako da obezbedi novac ni za regresiranu cenu. Pa s neke strane dovoljno pomaže, samo ipak treba i za to imati određenu sumu novca koji smo ipak svi slabi. Razlika u ceni je mnogo, nego treba nakupiti odjednom recimo za 200 litara prepostavke ili za 100 litara 6.500 para, ali on to se mora kupiti, no stvarno treba. A mnogo je i pomoć 50%. Absolvent veterine Boban Rakić bavi se stočarstvom i gaji krmno bilje i žitarice i kaže da ovo jeste pomoć, ali bi ona trebalo da bude kontinuirana. Pomaže nam svaka subvencija, svaka pomoć je dobrodošla i sve što na neki način što je povoljnije od ono sadašnjih cena je svakako dobrodošlo svakom proizvođaču. Naravno, treba više i treba da bude u kontinuitetu, znači ne jednom godišnje. Posle regresiranog mineralnog đubriva za prihranjivanje, usledilo je regresirano gorivo. Najavljeno je novo regresiranje đubriva, tako da je sudeći po ovakvom početku godine država rešila da mnogo više pomogne poljoprivrednicima nego ranije.